Svi koji su hteli izaći će na izbore, jedino Sopot nije mnogo bitan, pa ni presudan. Listići se štampaju, vreme je proćerdano na diskusiji o tome ko je šta birao, borbu, bojkot ili debi. Konačno je i krajnje vreme da krene kampanja. Za nju je ostalo 12 dana. Naša ekipa na najavljenim mitinzima SNS-a u Obrenovcu i Batajnici zatekla je prazne trgove. Biramo borbu krenuli su od vrata do vrata, Savovi su krenuli od Niša, a relja iz PIO fonda se unosi u lice i preti. Formalni prvi dan kampanje sabrao Đuro Svilar. Zaključenjem izbornih lista danas je i zvanično počela trka za ostanak ili osvajanje vlasti za Skupštinu grada Beograda i još 87 lokalnih samouprava. A pre nego što je i počela, predizborna kampanja, kao što smo navikli godinama unazad, prljava. Pa kakva je razlika između mene i Kurtija? Pa nikakva. Osim što on malo bolje govori od mene srpski. I što za razliku od mene, on ne prodaje svoju imovinu na Kosovu. Ja sam sa Kosova zbrisao i prodao sam Šiptarima svu našu imovinu. Sad je na red došla prodaja Beograda i beogradske imovine. Ovako je Pink dan i po u centralnim informativnim emisijama prikazivao snimak Save Manojlovića, čiju je izjavu montirao uz pomoć veštačke inteligencije, predstavljajući to kao autorsku šalu svog vlasnika Željka Mitrovića. Sa Pinkove veštačke jutro se prešlo na uličnu inteligenciju funkcionera SNS-a koji su na Banjici napali aktiviste koalicije Biramo Beograd. Mi smo domaćini. Znači, nemojte da se ponašate tako. Ti nemojte da se prešli što se čuo. Ne bi kažem, jesi čuo sam. Dobro, nemoj da pređe. Nemoj na Banjici. Mator je neće izaći na Banjici. Neće izaći za Banjici. Znaš? Gasi telefon, neće izaći od Banjici. Nema. Gasi telefon, neće izaći od Banjici. Izvoli, što si tresu ruke? Ovo si se tresu ruke. Ovo si tresu ruke. Tresu ruke malo, frka. Ajde, tresu ruke. Nema ti se tresu ruke. Pa nema da vam se tresu ruke. Čovek kom se na snimku dok preti ne trese glas, Relja Ognjenović, direktor PIO fonda i nekadašnji SNS član veća opštine Voždovac, ali i čovek javnosti poznat po raznim aktivnostima. Kao čovek koji išao u kampanju od vrata do vrata po Voždovcu noseći biračke spiskove, a takođe čovek koji očito delio i podatke penzionera, predsedniku Vučiću koji je poslao pismo svim penzionerima u prošloj kampanji. Da, mislim da se Relja Ognjanović ponaša kao jedan gospodar Voždovca i da je zabrinut zbog toga što je i na Voždovcu opozicija jako dobro prošla na decembarskim izborima i ta nervoza se vidi iz ovakvih postupaka. Uprkos incidentu na Banjici, koalicija Biramo Beograd danas na više štandova širom grada, ali i u kampanji od vrata do vrata. Kažu građanima je žao što opozicija na izbore ne izlazi ujedinjena. Teme koje ih najviše interesuju – saobraćaj, gradski prevoz, betonizacija zelenih površina i zdravstvo. Mislim da je ključna sada borba i za ove ljude koji su toliko se isključili iz političkog života da uopšte ni ne znaju da se neki izbori dešavaju. To nisu ljudi ni koji su razočarani, nego su se potpuno povukli i naša je borba da ih samo, ne samo, ali pre svega da im kažemo izađite na lokalne izbore 2. juna. Odlučuje se o vašem Voždovcu, Paliluli, Starom gradu, Mladenovcu i tako dalje. Da li će u kojoj meri pomoći nekakva kampanja koja će se baviti pitanjima vodovoda, kanalizacije, socijalne stambene politike ili ovog urbicida u kome vi gradite sebi spomenike od paviljona, izložbi, a da recimo nemate vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Ja mislim da će građani to videti tek sad nakon 23. 25. To znači da ćemo imati 7-8 dana prave kampanje. A iako najavljeni, SNS predizborni mitinzi u Obrenovcu i Batajnici bez objašnjenja odloženi. Članovima i simpatizerima samo jedan SMS zahvalnosti na vernoj podršci. Nešto severnije, tačnije u Novom Sadu, opozicioni plakati koalicije udruženi za Slobodan Novi Sad prelepljeni uvredama i pozivom na bojkot izbora. Više od jedne decenije je na delu stalna propaganda u našem društvu, da je opozicija neprijatelj i da je treba uništiti, pa je sve dozvoljeno i nasilje i uništavanje imovine. Ako želimo da Novi Sad bude kao što je uvek bio, pitom, miran, bezbedan i tolerantan, koji prihvata različitosti, pozivamo građane da glasaju za novosadsku opoziciju. I pokret Kreni promeni započeo je danas predizbornu kampanju u Nišu. Profesor Pravnog fakulteta u Nišu, jedan od kandidata za odbornike u Skupštini grada Niša, Mihajlo Cvetković, ukazuje na probleme zdravstvene zaštite, zaštite životne sredine i korupcije.
Od 3. juna infrastruktura Niša će se izgrađivati, a pojedinci neće moći da se više ugrađuju. To ćemo ostvariti uvođenjem referentnih cena. To su maksimalne tržišne cene koje će grad plaćati na javnim nabavkama. Ako se po jutru dan poznaje, hoće li ovo biti ne samo najkraća predizborna kampanja? Mi u ovoj igri sada igramo na pitanju šta to treba toliko loše da bude da odustanemo od izbora, da ne kažem da ih bojkotujemo, jer je to još gori izbor, pokazalo se, na makar srednji rok i dugi. Tako da je ovo igra pod nemogućim uslovima. O izbornim uslovima bilo je reči i u najnovijem izveštaju ODIR-a, u kom piše da će se lokalni izbori u Srbiji 2. juna održati u kontekstu nastavljene dominacije vladajuće stranke i predsjednika, fragmentacije opozicije, duboko ukorenjene polarizacije i čestih prevremenih izbora. Đuro Svilar, Televizija Nova.